moram da uzem nešto. Hoćeš se zadržavati puno? Opusti se, razmaženko. Brzo ćemo. Ajde da vidiš moju laboratoriju. Ma strava! Vidit ću tvoj štrebarnik. Brda! Elektromagnetno vešanje? Hej! Ko si ti? Ja sam... Ovo je moj brat, Hiro. Dobrodošao u štrebarnik. Da. Ja nikad ranije nisam vidio elektromagnetno vešanje. Nikakav otpor, brži motor. Ali, nedovoljno brz. Za sad. Hej, ne mrdaj! Iza linije, molim! Ej, Vasabi, ovo je moj brat Hiro. Zdravo, Hiro. Pripremi se da se oduševiš. Hvataj. Laserski indukovana plazma? O, da. Sa malim magnetnim graničnikom za ultrapreciznost. Opa, kako li se snalaziš u ovom kaosu? Imam svoj sistem. Postoji mesto za sve. Sve stoji na svom mjestu. Uzela! Pa ne možeš to da radiš, ovo je anarhija! Društvo ima pravila! Izvinite! Samo malo! Tadaši! O, čoveče! Ti mora da si Hiro! Toliko sam slušala o tebi! Upravi čas! To je dosta Wolframovog karbida. 180 kila! Dođi, mamo, dođi! Ima da odlepiš. Malo perklorne kiseline, trunčica kobalta, nagoveštaj hidrogen peroksida. Zagrejati na 500 kelvina i... Ta-da! Baš je strava, a? Baš je roze. Ovo je najbolje! Kaži, jel da? Hemijska krtost metala. Nije loše, Honey Lemon. Honey Lemon? Gogo? Wasabi? Kosuo sam wasabi na košulju jednom, narode, samo jednom! Fred je onaj koji je zadužen za nadimke. A ko je Fred? Ovo je momak, evo ovde! Nemoj da se plašiš, ovo je samo kostim, nimo je pravo lice ni telo. Zovem se Fred. Školska maskota danju, a noću... Noću sam takođe maskota. A koja je tvoja oblast? Ne, ja nisam student, ali zato sam nevjerovatno veliki ljubitelj nauke. Nagovaram Hani da napravi formulu putem koje će se pretvarati u vatrobljujućeg guštera kad god mi se prohte. Ali ona kaže da to nije nauka. Pa stvarno nije. Da, a pretpostavljam da smanjujući zrak koji sam tražio od wasabija nije nauka takođe, zar ne? Jok! A dobro onda, a šta kažete na nevidljivi sendvič? Hiro! Zamisli samo da jedeš sendvič, a svi ostali misli da si potpuno lud. Aj prekini.